grado è sa i ma breda bude un aci e hajmo ovo glikamo pozerat op ide u za njim op op a bože pobjede ja sam ustao na obedi bože saču ovi za nam je dalj noć najvećeg evo primjer ovo da udari i da pokupimo njegov mac evo pokupu smo i idemo dalje ajde ba neki lik evo ga ovo idemo za njim ajde bre Jesse Toki gote sad ovo ljudi moji ja sam vam rekao da ću ga ubiti odi ti a bože dobro upusku dvojcu evo ga evo ga odi bre bjež bjež okružiće nas evo gore znači šta nam briga ne sam zanima idemo idemo ubili smo ga idemo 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 bravo za nas ljudi moji znači 2100 imamo ovoga skora znači bože ja šta je ovo a ništa to idemo dalje evo malo odi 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 znači nema kut udarće udarće nos možemo ovako krča zavati gledajte ljudi ovo ja sam vam rekao da ćemo gubiti Ovi mali su najgori, najgori su oni, znači, bože. Ne moraš i, znači, kad vam dođu ovako oni. I vi fino pojedete lika i oni vam nalete, pa ubiju vas, pa se vi, op, evo ka što vidite, mali su najgori. Sad odigrat ću još jednu. Ja neću da igram previše ovoga, da sađujem. Inače, snimit ću sad Kanter ili sample Minecraft. Minecraft u Hunger Games 100%. Možda vidic, dobro, vidi igre, to znate. Idemo dalje sa ovom igrom. Idemo, ajde. Zinjavam se ljudi što je kratak klip. Puno se treba da se edituje. Op, jebi ga. Znači bit će duže epizode. Ajde bana. O, puče! Ajde bre, trebao si ti tu. Evo se za ovim liku. Ajde, doj, jebi ga. Op, op, evo malo ovoga. Maca. Odi. A ne mogu ga okružiti treći odnos. Jebi ga. E, jebo je, bože. I, dodi. To je bilo, to je bilo epizod. Vidimo se vrlo uskoro.